Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Rusija je nedavno ojačala svoju odbranu u jugoistočnoj Zaporoškoj oblasti, saopštilo Ministarstvo odbrane Velike Britanije u svom izveštaju od 8. januara. Jačanje utvrđenja, posebno između gradova Vasilivke i Orihiva, u oblasti Englezi pretpostavljaju da Rusija možda predviđa potencijalnu kontraofanzivu ukrajinskih snaga u Luganskoj ili Zaporoškoj oblasti. Veliki ukrajinski prodor u Zaporožje bi ozbiljno doveo u pitanje održivost ruskog kopnenog mosta, koji povezuje rusku oblast Rostov i Krim, saopštilo je britansko ministarstvo. Šef obaveštajne službe Kirilo Budanov rekao je nedavno da Ukrajina planira veliku kontraofanzivu na proleće, dok je Zelenski rekao krajem decembra da je Ukrajina na putu ka pobedi o kojoj su sve generacije sanjale.